Pozdrav, ja sam Staša i danas vam pripremam tri jela u zemljanim posudama. U pitanju je gulaš, podvarak i hleb. Ne zna se šta je lepše. Ko je probao, zaista zna taj ukus. Ovdje se nalazi gulaš, zaista je preukusan bio. Dobro smo ga spremili, dugo smo ga krčkali. Priprema je u zemljanoj posudi koju su proizveli braća Šunjevarić iz Lakuse. Inače, oni ove posude peku na 800 stepeni, tako da ne postoji mogućnost pucanja pod visokim temperaturama. Kao što vidite, hleb izgleda fantastično, kao i podvarak. Tu se nalazi jedna mala maca koja se muva jer osjeća da se nešto tu dobro sprema. Založili smo vatru, stavit ćemo zemljani kotlić, dodat ćemo dve velike i pune kašike masti, a u međuvremenu ćemo pripremiti crni luk. Gulaš voli puno luka. Znači, na 2 kg mesa stavili smo 1 kg luka koji smo sitno iseckali. Kada se zagreje mast, dodat ćemo luk i dinstat ćemo jedno 15 minuta. Kako bi postao staklast. Ovdje se nalazi juneći but. Ovog puta nisam našla plećku, morala sam da kupim but i koristila sam 2 kg. Inače, meso od buta bude malo suvlje, plećka mislim da je puno bolja. Juneći vrat bude malo masniji, pa sad ko šta voli. Pošto je u pitanju veća količina, dodat ćemo i dve šargarepe koje sam iseckala na kockice. Možete je izrendati ako imate rendalicu, ja je nisam imala pa sam ih ovako iseckala. Mešat ćemo povremeno, odnosno dinstat ćemo i dodavat ćemo pomalo vode. Kao što vidite, meso je pustilo malo tečnost. Dodat ćemo još malo vode, dinstamo i ovo ukupno dinstanje do dodatka kasnije vode bit će sigurno 1 sat vremena. Dodat ćemo lovorov list, biberu zrnu, so, suvi začin, sve ćemo to s vremena na vrijeme promiješati i kažem vam tako ćemo dinstati. U međuvremenu pripremit ću hleb, ovdje imamo brašno, kvasac, vodu, so, znači u ovaj hleb ništa posebno ne ide. Samo ćemo suve sastojke promješati, dodat ćemo toplu vodu, ugrubo ćemo samo testo umesiti, a potom ćemo staviti krpu preko i ostaviti 15 minuta kako bi u stvari gluten popustio, povezao i onda ćemo ponovo testo da premesimo. A inače ovaj hleb bude zaista preukusan, svi ga obožavaju i stvarno taj sač da neki bolji ukus. To prosto mora da se proba. Znači, sada ću pokriti krpom i ostavit ću hleb da stoji 15 minuta. Posle 15 minuta ja ću ga ponovo premesiti, ali da se ne bi lepio za ruku, stavit ću na ruku malo vode. Znači, svaki put kad treba da preklopim, stavim malo na ruku vodu da se prosto to testo za ruku ne lepi. Ceo recept ću vam ostaviti u opisu videa. Stavit ću ponovo krpu i na toplo pored gulaša kako bi testo poraslo. Ovdje imam beli luk, uzet ću 5 većih čenova belog luka i iseckaću ih. Dodat ću gulaš, sve ću promiješati i sad je već prošlo sat vremena od dodavanja mesa i dodat ću 2 pune kašike slatke paprike, promiješat ću. Dodat ću 2 deca paradajz soka i 2 deca crnog vina. Inače, svi su se složili koji su ovaj gulaš probali da bolji nisu jeli. Sve ću ovako da promešam, ostavit ću 10 minuta poklopljeno da se lepo ukrčka, a potom ću dodati vodu i prekriti meso i poklopiti. Sad ovaj gulaš se krčka još 1 sat i po vremena uz povremeno dolivanje vode. Vi to svakako morate da procenite sami. Kao što vidite, izgleda savršeno. Ja sam ga poslužila uz bareni krompir. Ovdje imamo staru peć. U ovom domaćinstvu stara je 150 godina.
U jednu posebnu šerpu stavit ću dve kašike masti i dodat ću dve glavice luka koje sam iseckala sitno. To ću da dinstam, u međuvremenu ja ću da iseckam barenu slaninu. Ovdje imam 300 grama. Ona će dati poseban šmek podvarku, onako imat će malo dimljen ukus. Kao što vidite, ovdje je priroda fantastična. Dodat ću posle par minuta kad luk postane staklast i promešat ću kako bi slanina pustila svoje arome. Ovdje imam 500 grama svinjskog vrata. Kao što vidite, meso je prošarano i odlično za taj podvarak. Posle par minuta dodat ću meso. Pošto je kupus i kiseo i dosta slan, ja neću dodavati ni so ni suvi začin. Dodat ću 2 kg ribanca i belog luka, nekoliko čenova koje sam iseckala sitno, 2 lovorova lista, zrna bibera i to ću dinstati narednih sat i po otprilike uz povremeno dodavanje vode ako primetite da vode ponestaje. Kada sve to uradim, stavit ću u zemljani sač. Rasporedit ću kupus i meso, a potom ide u rernu dok se podvarak ne zapeče. Ovdje imamo mali izvor, tu smo hladili pivo. Ovdje imamo testo koje je poraslo. Ponovo premesim, opet koristim vodu kako se testo ne bi lepilo za ruku. Samo ovako grubo, znači premesite. Prebacite na pek papir, pospete brašnom i to je cijela priča oko hleba. Znači, pospete brašnom, stavite u zagrejan sač, poklopite, a preko poklopca obavezno ide i žar. Pečete dok ne dobije neku lepu koricu, otprilike 40 minuta, podvarak je gotov, sve fantastično izgleda. Ako vam se dopada ovaj video, obavezno lajkujte, komentarišite i pratite moj kanal za još puno dobrih recepata. Prijatno!